Ej, James, smrdni to svoje dupe! Damon mi je uzviknuo preko parkinga, mašući kraj limuzine meni i Becky. Na brzinu sam je uspeo poljubiti pre nego što smo krenuli zajedno ka kolima. Nismo bili ni minut unutra kada nam je naš drug Felix pokazao flašu Jack Danielsa. Obezbedio sam da za sve ima, rekao je sa blagim osmehom prema nama. Nije matursko veče, veče bez gospodina Jacka. Svi smo počeli da se smejemo. Uzeo sam gutlja iz flaše pre nego što sam dodao Becky i pogledom prešao preko svih svojih drugara iz detinjstva. Bilo nas je osmoro i svi smo mi bili prijatelji još od osnovne škole i čak šta više neki od nas i parovi. Naša družina se sastojala od Jamala, Chrissy, Jade, Felixa i Dana, Becky i mene. I čoveče, bili smo baš interesantno društvo. Dakle, kod koga sada idemo tačno? Upitao sam, kada je Becky stavila svoju glavu na moje rame. Kod ovog novog momka... Pat je zastao, ali je Jade dovršila. Daily Sir, upravo se doselio iz New Jersey-a. Da, taj momak. Pat se nasmeao, dok je Jade prevrnula samo svojim očima. Upravo tada vozač limuzine je kolima skrenuo naglo desno pa levo, kao da pokušava izbeći druga kola u susretu. Mi smo se svi onako tumbali posred limuzine polupijani. Normalno, verovatno bi se preplašili na smrt, ali pošto smo konzumirali alkohol, mogli smo se i slupati negde, mi bi se i dalje smejali. Nastavili smo da pričamo o svim našim danima iz škole i ubrzo već smo došli na našu destinaciju. Okej, deco, bit ću ovde rano ujutro oko 8 da vas pokupim. Nemojte da mi kasnite, jel ste čuli? Svi smo klimnuli glavom u znak razumevanja vozaču limuzine, ali kako su se ostali okrenuli od nje, primetio sam neki čudan izraz lica na vozaču koji je postao blagi osmeh i samo mi je blago pokazao rukom da mu priđem bliže. Nije tvoje vreme, rekao je tiho pre nego što je odvezao kola. Samo sam stajao tamo bezumno dok su kola odlazila. Pitao sam se šta je mislio pod tim. Ubrzo sam se stresao razmišljanja i pridružio sam se skupini drugara koji su već bili ispred omanje kućice gde je živeo taj novi momak. Kuća je bila jarko žute jeftine boje, te je odavala utisak da je takva i iznutra. Podsjećala me je baš iz nekog horror filma, sa prljavim prozorom na tavanu, drvenim podovima ispred kuće i naravno, ponegde nije bilo ni dasaka. Da, ovo je sigurno mesto gde bih voleo da provedemo ostatak maturske večeri. Wow, ovaj Daily izgleda kao pravi pobednik. Chrissy je počela da komentariše sarkastično u društvu. Hajte ljudi, dajmo Dale šansu, sigurna sam da je jako dobar momak, Becky je odgovorila svima. Ona je takva otkako znam za nju, uvek je u ljudima vidjela dobre strane i pružala im šansu i bila je optimistična u svakoj sekundi. I zbog toga sam je mnogo voleo. Ne samo da je bila najlepša u školi, ona je bila najmanje sebična i prazna kao osoba. Još se sećam dana kada sam je upoznao. Ja sam oduvek, pa čak i sada, bio osobinama i izgledom poput štrebera, a ona je od svih njih jedino mene još na školskom igralištu izabrala da se igramo. Njene plave probadajuće u dušu oči i njena tamna brown kosa još uvek mi i posle toliko godina oduzima dah svaki put kad je vidim. Svi smo se složili i poneli svoje to kretajući se ka ulazu u kuću. Pat je prošao užurbano sve nas i prvi bacio svoju torbu na pod hodnika u ulazu. Uprko se spoljašnjem izgledu kuće, unutra i nije bilo tako loše. Hodnik kraj ulaznih vrata bio je jako veliki, sa 5 različitih vrata. Levo je vodilo ka većoj dnevnoj sobi sa kaminom, druga vrata sa naše desne strane vodila su ka kuhinji, dvoja ostala vrata vodila su ka drugom spratu stepenicama, kroz sljedeća pat je ušao vrlo ubrzo. Hej Dale, gde si batice? Povikao sam u skoro praznoj kući. Svi ostali su stavili torbe na isto mesto gde i pat, kraj ulaza kući i niko mi nije odgovorio, kao da nema nikog u kući. Možda je zaglavio u saobraćaju, Dana je rekla, trljajući svoja ramena zbog hladnoće. Hej ljudi, vidite ovo! Pat nas je pozvao iz hodnika ispred nas. Svi smo prišli ka njemu i vidjeli veliku sobu, isuviše veliku za veličinu ove kuće, i u toj sobi bilo je 2 reda kreveta, za svakog po jedan. Sad, to je bilo jezivo. Okej, ovo je pomalo čudno. Mislio sam da će ovdje biti žurke, Pat je rekao. Pa možda je još više kreveta na spratovima, rekao sam, dok sam izlazio i koračao prema glavnom ulazu gde smo bili. Kako sam došao do centra, zamrznuo sam se u mestu.
Ljudi, mislim da imamo jedan problem, povikao sam svima dok sam pokazivao prstom na mesto gdje su vrata glavnog ulaza bila. Svi su se okrenuli da vide u šta to pokazujem i svima su bila otvorena usta od neverice kada su shvatili šta se upravo desilo. Ulazna vrata su nestala i na tom mestu je bio samo prazan zid. To je sjebano, Pat je rekao u svom stilu. Nije smešno, kako ćemo izaći odavde? Chrissy se prodirala na Pata, što je dovelo do klasične prepirke u grupi šta da radimo i šta se to događa. Dok su oni pričali međusobno, ja sam obilazio okolo pokušavajući da shvatim šta se desilo. Tad sam primetio malu crvenu strelicu koja je pokazivala ka stepenicama na gore, gdje je bio okačen jedan veliki poster. Brzo sam se popeo stepenicama ka njemu i počeo da čitam. Pisalo je: pravila igre. Upozorenje. Igra započinje kada se prva vrata otvore. Pravilo broj 1. Kada otvorite jedna vrata, druga vrata će se pojaviti. Pravilo broj 2. Kada otvorite ta vrata, druga vrata će nestati, a sa njima i sve u toj sobi. Pravilo broj 3. Imate tačno 10 minuta da otvorite vrata, ako ne otvorite, vrata će sama nestati. Pravilo broj 4. Svakih 5 minuta ja ću tražiti vas. Prvo kog nađem da se nije sakrio ili se nije sakrio kako treba, daću mu 5 sekundi, a onda ću ga juriti. Pravilo broj 5. Ako te uhvatim, pridružit ćeš se meni, crtica nama. Pravilo broj 6. Igra se završava kada svane zora. Upozorenje. Prva vrata otvorite u 9:35 minuta. Vidjet ću nekog od vas oko 9:45. Srećno. Baš kada sam završio sa čitanjem ovih pravila, pogledao sam u telefon i video da je 9:40 minuta. Ljudi, povikao sam sa stepenica. Mislim da bi trebali da dođete da vidite ovo. I samo za sekundu svi su bili gore i čitali ono što sam i ja. Ovo je totalna glupost, Pat je rekao nakon čitanja. Slažem se, Jade je rekla. Ovo je sigurno neka šala Dana ili Dale-a ili kako god se zove. Plus ovaj alkohol me čini pospanim, tako da ću leći zajedno sa Jade i vidimo se kasnije. Tiho sam uzdahnuo. Ja mislim da šta god se dešava ovdje ne treba olako da shvatamo, rekao sam, gledajući sve okolo. Svi su se složili sa time. Dakle, koliko dugo imamo vremena? Felix se upitao. 3 minuta. Peka je rekla glasno. Mi trebamo imati neki plan kada se sakrijemo. Definitivno dobra ideja, skupit ćemo se svi ovdje pre nego što otvorimo i jedna vrata, Jamal je rekao. Kako su svi potrčali da se sakriju, uhvatio sam Peku i poljubio je. Bez obzira šta se desi, želim da znaš da ću te uvek štititi, rekao sam njoj, gledajući je u njene plave oči, kao hipnotisan. Ona me je pogledala svojim suznim očima. Znam, već jesi, rekla je tihim glasom i nasmijala se blago dok smo krenuli da se sakrijemo. Ja sam samo zurio u nju par sekundi, zbunjen time što mi je rekla. Šta je mislila po tim da već jesam? Pogledao sam u telefon i video da imamo samo minute da se sakrijemo, pa sam požurio i sakrio se iza zavese. Da budem iskren, osjetio sam se nekako glupo da se krijem. Dale je mogao lako da nas zeza i snima i onda pokazuje kako smo se sakrivali po kući kao ludaci, samo jer je tako pisalo na nekom posteru. Pogledao sam u telefon, bilo je 9:46 minuta. Ništa se nije dogodilo. Uzdahnuo sam u neverici i baš pre nego što sam htio da izađem, čuo sam neki šapat čoveka kako broji od 5 pa unazad. 5, 4, 3, 2, 1. A onda se čuo glasan zvuk kao da neko vuče veliki krevet po podu i za njim tupo udarac prateći... Zatim užasan vrisak Jade. Iskočio sam i potrčao napred ka vratima da bih video Dane, Becku, Felixa i Chrissy zajedno u ulazu. Dok sam prolazio kroz njih, momci su devojkama preklapali oči rukama. Kada sam zašao iza ugla, video sam i zašto. Počevši od sobe pa sve stepenicama do gore, bilo je tragova krvi. Kada je Jade naišla, svi su joj prišli da je uteše i ona je počela da plače i vrišti u bolovima. Ja sam krenuo stepenicama ka gore, pazeći da nestanem u tu krv. Kako sam prišao iza ugla gore, na sam pogled povratio sam odmah pored Patov vrat je bio slomljen skroz na skroz. Glava je bila okrenuta ka njegovim leđima, imao je milion posekotina po svom telu, još uvek je krv izlazila iz njega. Moj pogled se onda usmerio ka posteru kako mi je Pat u zadnjim trenucima pokušavao da dosegne rukom.
Na posteru broj 7 je ispisan krvlju. Sišao sam odmah dole da bih video kako svi pričaju o tome šta se desilo. Kada sam sišao dole, svi su zaćutali i pogledali u mene. Da li je on gore? Jade me je upitala uplakano. Samo sam klimnuo potvrdno glavom i ona je nastavila još jače da plače. Pozvao sam dvojicu drugova da odu sa mnom gore i usput sam im objašnjavao šta će da vide. Ali kada smo došli tamo, na moje zaprepašćenje tela nije bilo nigde. Kunjam se da je bilo ovde! Uzviknuo sam im u neverici. Ostala dvojica su gledala jedan drugoga jednako u hororu i u neverici kao i ja. Moramo da smislimo plan i to odmah, Džamal je rekao dok smo silazili niz stepenice. I zar nisu bila ovde vrata baš pre par minuta? Završio je pričanje sa pokazivanjem ka mestu gde su vrata od kuhinje bila. Opsovao sam tiho i okupio sve oko sebe. Okej, dakle... Počeo sam da pričam pomalo uzdihan. Od sada se svi držimo zajedno, sve do trenutka kada treba da se sakrijemo. U protivnom možemo izgubiti nekoga od nas. Zašto samo ne sačekamo da ubica dođe i samo ga sjebemo svi zajedno? Chris je predložila. Zato što ni u horror filmovima niko za... To ne radi, svi se plaše. I mislim da ubica nije čovek. Priznao sam naglas svoje mišljenje, čak i sam skeptičan prema tome što sam rekao. Što misliš tako? Beka me je upitala. Pa, sudeći po tome koliko je brz i kako je ubrzo uspeo da ponese telo skroz na stepenice i u kratkom vremenskom periodu da ga sakrije, nijedan to čovek ne bi mogao da uradi. Okej, ali zašto ne bi mogli svi da ostanemo jednostavno ovde? Dejna je upitala. Ako vrata nestaju svakih 10 minuta kao što to pravila kažu, to bi značilo da bi ponestalo vrata. I također piše da će sve nestati zajedno sa tim vratima, što u teoriji znači i mi bi nestali. Pa s obzirom da smo svi u istoj sobi, hajde da otvorimo jedna vrata i vidimo kuda vode. Ne želim da ostanemo ovde više nego što treba. Jade je rekla, ustavši sa svojih kolena i kretajući se ka jednim vratima. Svi smo je pratili dok je ona uzdahnula duboko i otvorila sledeća vrata. Bili smo tačno kod ulaznog hodnika, samo što je ova soba bila drugačije raspoređena. Leva soba je sada imala samo 7 kreveta, gde je bila kuhinja, sada je bila soba sa bazenom, a stepenice koje vode ka gore vodile su samo ka jednim vratima, a poster je bio isti preko puta vrata. Pogledao sam na sat, bilo je 9:50 minuta. Sranje, imamo samo 1 minut, svi, nađite mesto da se sakrijete. Svi su otrčali u različitim pravcima. Ja sam otrčao u sobu gde je pre bila spavaća soba, a sada neka vrsta radne sobe i sakrio se ispod stola. Čim sam se sakrio ispod, čuo sam kako neko trči na spratu gore. Nisam primetio dok nisam čuo kako se vrata otvaraju. Pomislio sam u sebi kako su glupi i kako će zbog toga da lako poginu. Ali pre nego što sam i pomislio da do pola rečenice, čuo sam ponovo tiho šaputanje. Ali ovog puta bilo je drugačije. Kao da je dvoje šaputalo. 5, 4, 3, 2, 1. Ne znam zašto, ali sam iz sveg glasa povikao: "Bežite!" Ali bilo je prekasno. Sekund kasnije čuo sam Dejnu kako vrišti praćeno sa užasnim i glasnim zvukom lomljavine i pada u bazen. Izleteo sam u hodnik da bih video veliku lokvu krvi praćenu tragom sve do bazena. Svi smo bili ispred kada je Felix u suzama izveo Dejnu u rukama iz bazena pred nama. Pao je na pod držajući je i dalje u svojim rukama. Koliko sam ja mogao da vidim, celo njeno lice je bilo isečeno nečime, što objašnjava lokvu krvi na podu. Svi su okolo povraćali, ali ja sam već bio navikao. Šta ćemo sad da radimo? Džamal je upitao, dok je provlačio prstima kroz svoju kosu u neverici. Moramo da se krećemo, tako da šta god je ova stvar, neće moći da nas uhvati, rekao sam. Bio sam tamo, Felix je rekao. Video sam ih, uzeli su je od mene, njena noga je virila ispod kreveta i oni su je zgrabili. Oni? Ko su to oni, Felix? Upitao sam ga, stavljajući moju ruku na njegovo rame. Bio je to Pat i neki drugi čovek, rekao je drmajući glavom u neverici. Svi su zaćutali zajedno sa mnom. Dakle, to je značilo ono na znaku meni, crtica nama. Pogledao sam u svoj sat, bilo je 9:59. Moramo proći kroz neka vrata i to brzo. Ljudi, imamo 1 minut da prođemo kroz druga vrata, rekao sam svima hvatajući Felixa za ruku, ali ju je ubrzo strgnuo iz moje. Felix, kreći! Džamal mu je uzviknuo kroz hodnik. Ne mogu otići bez nje, nasmijao se tužno. Volim svakog od vas kao porodicu, ali moram ostati sa njom. Kada su svi izašli iz te sobe, nežno sam ga potapšao po ramenu. Vidimo se na drugoj strani, brate.
nasmijao sam se ka njemu. Ne, nećemo. I kada sam izašao iz sobe i okrenuo se da ga vidim po posljednji put, on je nestao. Stavio sam ruku tamo gdje su bila nekada vrata i pomolio se da šta god da se desilo da je bilo bezbolno i brzo. Pustio sam suzu i uzdahnuo duboko i okrenuo se kra preostalih četvoro. Jamal je tešio Krisi dok je Peka klečala do Jade koja je sedala skupčana i grlila svoja kolena ljuljajući se napred nazad. Namestio sam podešavanja da moj telefon zazvoni na svakih 5 minuta, 1 minut pre nego što treba da se sakrijemo i pre nego što vrata nestanu. Beži od mene! Jade je uzviknula Becky. Kako možeš reći takvo nešto? Ništa neće biti okej, okay. Pat i Dana su mrtvi, da ne spominjem Felixa koji je upravo magično samo nestao. Jebite se svi, jebeš ovu kuću i jebeš ovu glupu igru i je... Prekinuta je mojom zvonjavom telefona. Šta je to? Jamal je upitao. Postavio sam da zvoni na svakih 5 minuta kako bi bili spremni. Počeo sam da gledam u svoj telefon. Moramo se sakriti sada! Ne! Jade je odgovorila. Rekla sam vam da sam završila sa ovim i sa ovom glupom igrom neću se sakrivati više. Jamal joj je prišao i uhvatio za ruku, ali ona se otrgla od njega. Svi smo počeli da joj govorimo da je nerazumna i da se ponaša glupo. Počela je samo da psuje na nas i krenula u naredni hodnik. Kako je krenula, ja sam počeo opet da čujem one šapate. Da li vi čujete ovo? Upitao sam ih, nadajući se da ih ne čujem samo ja. Šapati? Peka je pokazala rukom. Da, čujem. Dobro je, nisam samo ja. Jamal se nasmijao pre nego što je pozvao Jade. Jade, nemamo vremena za ovo, hajde moramo se sakriti. Ona je zastala pri ulazu hodnika i svi smo odahnuli znajući da je prestala da se ponaša kao dete. Ali... Moje olakšanje je zamenio osjećaj horora u stomaku kada sam čuo tiho odbrojavanje. Pat? Jade je rekla tiho. Jesi to zaista ti? Ko je to sa tobom, Pat? Okrenula se ka nama i počela da vrišti kada je odbrojavanje došlo do nula. Krenula je da trči ka nama, ali na pola hodnika 4 figure su se pojavile i zgrabile Jade za njene noge. Potrčali smo ka njoj da bi vidjeli da je nabijena na jednu statuu koja je stajala tu. Njeno telo je bilo prekriveno posekotinama i svo izlomljeno. Opsovao sam glasno i udario iz pesa o sto ostavljajući pukotinu na njemu. To sam vrlo brzo zažalio kada sam osjetio bol u svojoj ruci. Peka je prišla i krenula da me teši. Ti se možeš izboriti kroz ovo, Medo. Peka je nastavila. Prošao si kroz mnogo gore da bi te ovo porazilo. Odjednom sam se osjetio bolje. Smirio sam se, ali nešto mi nije bilo baš kako treba u vezi Peki. Nikada mi nije nazvala Medo jer zna da to ne volim. Pogotovo jer me je mama tako zvala kada god bi me htjela utešiti pred društvom. Sramio sam se toga kad mi kaže pred drugarima, ali ipak... Sada me je ovo smirilo. Moramo da nastavimo dalje, Jamal je rekao. Svi smo se složili kako smo krenuli ka sljedećim vratima. Svi smo dobro zastali pre nego što smo otvorili sljedeća. Sada bili smo u jednoj velikoj dvorani. Podsjećalo me je na film Stephena Kinga. U toj dvorani bilo je 6 vrata, ali jedna su bila skroz otvorena i vodila su u veliki hodnik, lociran na zadnjem delu sobe. Zašto ne bi naše matursko veče bilo ovde? Jamal se našalio. O, čekaj, ovdje je neko jezivo čudovište koje hoće da nas sve pobije do zore. Upravo poslije toga naišli smo na drugi poster, u sredini same dvorane gdje je pisalo. Novo pravilo, vrata sada nestaju na svakih 2 minuta. Zabavite se. Mora da me zezaš, Chris je povikala na glas. Odmah sam dodao novi alarm na svom telefonu i kako sam to uradio, vrata iza nas su nestala. Morali smo da se krećemo dalje. Ja sam za to da prođemo kroz vrata pre nego što nestanu, Peka je predložila. Tamo izgleda ima više vrata da biramo. Istina, složio sam se. Ali tamo ima manje mesta za skrivanje. Baš kada sam završio rečenicu, alarm je zazvonio. Svi smo se okupili i zagrlili jedni druge kada sam im rekao tiho da se svi sakriju ispod stolova i ako čuju odbrojavanje neka trče glavom bez obzira kroz otvorena vrata. Kada smo se sakrili ispod stolova polako smo krenuli ka kraju sobe. Kako sam došao do pola sobe zastao sam kada je nečija noga stala baš blizu mene. Umalo nisam izgovorio Felixovo ime kada sam prepoznao njegovu paru omiljenih patika. Idiot ih je čak nosio i za svoje matursko veče. Bio sam blizu vrata, kada sam začuo lupanje o stolove i tiho odbrojavanje.
Bežite! Povikao sam na sve, svi su istrčali ispred stolova i krenuli su da beže ka vratima sa mnom. Uspeo sam da dođem do vrata prvi i okrenuo sam se da vidim ostalo troje iza mene. I tačno iza njih bilo je njih četvoro. Izgledali su baš isto kao pre nego što su umrli. Sa njima je bio jedan stariji gospodin kojeg nisam mogao da prepoznam. I oni su trčali sve snage ka nama, mnogo brže nego mi. Bio sam spreman da otvorim vrata čim svi stignu do mene. Jamal i Pekka su uspeli da prođu kroz vrata prvi, ali Chris se okliznula i pala pred samim vratima i ostali petoro su se brzo približavali prema njoj. Jamal je brzo potrčao prema njoj, uhvatio je u svoje ruke i gurnuo kroz vrata. Okrenuo se da potrči, ali je i sam shvatio da je bilo prekasno. Otvori vrata, James! Jamal je uzviknuo. Ne želim da otvorim vrata i da me uhvate! Ja sam odgurnuo Jamesa i otvorio vrata, ali cela dvorana je već nestala. Jamal! Chris je uzviknula, padajući u Bekini zagrljaj dok je plakala nekontrolisano. Beka je pokušavala da smiri Chrissy, mazeći je po kosi nekoliko minuta pre nego što mi se obratila. Šta sada da radimo? Beka je upitala, gledajući me suznim očima. Nemamo izbora nego da krenemo dalje. Kada smo Beka i ja krenuli kroz vrata koja sam upravo otvorio, čuli smo da se druga vrata otvaraju iza nas. Oboje smo se okrenuli da bi videli kako Chrissy otvara svaka vrata. Šta? Šta to dođavolo radiš? Pitao sam je. Okrenula se i rekla mi, završit ću ovu noćnu moru, možda ako samo ja ostanem pobedit ću u ovoj igri i izaći ću iz ove jebene rupe. Beka je odmah potrčala ka vratima iza nas i otvorila, ali ništa se nije desilo. Nemoj samo stajati tu, rekla mi je, moramo je se otarasiti pre nego što se ona otarasi nas. Uhvatio sam Beku za ruku i počeo da trčim kroz otvorena vrata i razne sobe. Stao sam u jednom trenutku da bih video kako sobe iza nas nestaju. Osjetio sam olakšanje i zastao da bih poljubio Beku. Jedva smo došli do daha kada sam čuo alarm ponovo. Stisnuo sam svoju vilicu, znajući da šta god da se desi, ovo je verovatno zadnji put da ću vidjeti Beku. Beka! Samo želim da znaš da... Prekinula me je u pola rečenice njenim poljupcem. Trebali bi da krenemo, rekla je, gledajući jednu jedinu sobu ispred nas. Pobrini se da ostaneš blizu mene, okej? Tako neće niko od nas da se razdvoji. Klimnula je glavom da se slaži i poljubila me je u obraz. Hajdemo! Krenula je da trči kako su tiha odbrojavanja nekoliko glasova počela. Uhvatio sam je za ruku i krenuli ka vratima ispred nas. Vrata kroz vrata, soba kroz sobu, prolazili smo kroz bezbroj soba, ali samo su nastavljale da se pojavljuju. Nismo stajali ni na sekundu, ali nisu ni oni. Mogao sam čuti kako Beka polako ostaje bez vazduha. Otvorio sam posljednja vrata i... To je bio ćorsokak. Bili smo na tavanu. Samo jedan okrugli prozor skoro napukao ispred nas. U raznim bojama. Okrenuo sam se ka Beki i upitao je. Beka, da li mi veruješ? Da, odgovorila je, gledajući me pravo u oči. Zatim sam je uhvatio za ruku i počeli smo da trčimo ka prozoru. Pomislio sam, ova kuća ima 3 sprata, preživeću to. Kako smo prošli kroz prozor, zgrabio sam je rukama i zagrlio. Ali tada, kao da je sve bilo u usporenom snimku, osjetio sam parčiće stakla kako seku po mojoj koži, pokušavajući da zaštitim Beku što više mogu od parčića stakla. Zatim sam pokušao da se okrenem kako bi ona pala na mene, ali oko nas bilo je 7 ruku koje su pokušavale da nas dohvate. Baš kada smo trebali vidjeti sunce, mogao sam osjetiti kako Bekini zagrljaj popušta. Zavrištao sam na nju što sam jače mogao. Pokušavajući da je dohvatim, pokušavala je i ona mene da me dohvati, dok su je nečije ruke vukle nazad kroz prozor. Osjetio sam zatim tub udarac u glavu kako sam pao na pločnik. Odjednom, moj vid je počeo da se muti. Mogao sam da osjetim vruću lepljivu krv na mojoj glavi. Pogledao sam po zadnji put ka gore ka tamanu da bih vidio svih njih 8. Kako gledaju mene, pogledao sam ka suncu i sklopio svoje oči i sve je postalo belo. Sve što sam mogao vidjeti je čisto belo, ali brzo čim je došlo, odmah je i nestalo i sve što sam mogao da vidim su mutne figure ljudi oko mene koje se pomeraju i pričaju nešto. James! Čuo sam poznati glas kako me doziva. James, ako možeš da me čuješ, reci nešto. Mogu vas čuti. Prošaputao sam. Neki ljudi su počeli da plaču i kako se moj pogled vraća u normalu, mogao sam jasno vidjeti da se ljudi međusobno grle dok plaču od radosti. Gde sam to ja? James, vidim da si jako zbunjen. Glas koji mi je pričao, prepoznao sam ga. To je bio Patov otac, što je bilo čudno jer on radi u bolnici. Prilično sam siguran da u raju nemaju bolnicu. James, bio si u komi ceo mjesec. Kako se osjećaš?
Čekaj, šta? Povikao sam u neverici. Kako, jer to od mog pada? Upitao sam. Svi su odjednom začutali i počeli da me zbunjeno gledaju. James, nije bilo nikakvog pada. Patov otac mi je objasnio. Pre mjesec dana doživio si saobraćajnu nesreću. Bio si na putu ka kući tvog druga nakon maturske večeri. Na putu pijani vozač je skrenuo sa svoje trake u vašu i udario direktno u limuzinu. Pauzirao je na momenat, izvadio mi fotografije olupine kola. Ono što sam video totalno me je ostavilo bez daha. Na prvoj slici bio je Pat, koji je bio izbačen iz vozila i njegov vrat je bio slomljen pri samom padu. Njegovo telo je bilo prepuno modrice i posekotina jer je proleteo kroz prozor i klizio niz put. Sljedeća slika je bila slika Dejne, koja je također izletela iz auta, ali je njenu glavu smrskao drugi auto. Posljednja slika od Jade, kako leži na trotoaru, a kroz nju je probodena neka šipka. Gledao sam u tu posljednju sliku toliko dugo. Povrede na slikama slažu se sa svim povredama u onoj kući, ali to ne objašnjava šta se desilo sa ostalima. Šta se desilo sa ostalima? Upitao sam. Pa, nakon što je auto udario limuzinu, ona se prevrnula u stranu izazivajući da troje ispanu iz kola. Patov otac je nastavio. Vozilo je zatim nastavilo da klizi sve do mosta. Uspjeli smo da lociramo dva tela u limuzini koja je pala u reku. Ostala dva tela još nisu pronađena. Ko je bio sve nađen u limuzini? Upitao sam, imajući jako dobru ideju o tome ko je bio sve zapravo unutra. Felix i... Patov otac je zastao kada me je vidio da skoro plačem. Beka? Bila je Beka. Završio je rečenicu. Klimnuo sam glavom, govoreći da sam okej. Patov otac mi je pružio tablet na kojem je bio video. Ovo je snimljeno unutar limuzine. U trenutku sudara. Svi su gledali u mene, dok sam ja gledao video. Dok sam gledao, jedan deo me je pogodio najjače. Kada je došlo do sudara, skočio sam pravo prema Beki, grleći je baš kao kada smo proleteli kroz prozor tavana na kući. Gledao sam kako se prevrćemo po limuzini i onda sam ja izleteo napolje, dok se Bekina haljina zakačila za prozor povlačeći je nazad u limuzinu. Par minuta kasnije snimak se završio. Pitao sam sve da li mogu da izađu kako bih bio sam i malo se sabrao. Kada su svi izašli, ja sam počeo da plačem. Sada sve ima smisla. Kažu da čuješ stvari dok si u komi i sve čudno što su mi rekli u kući, sada sve ima smisla. Ono, nije tvoje vreme, kada je vozač meni rekao. Beka me je nazvala Medo, ali to je zapravo moja mama govorila. Također objašnjava to što je rekla Beka, da sam već sve uradio da je zaštitim. Sve sada ima smisla. Uzeo sam duboki uzdah kako bih smirio samog sebe, kada su suze prestale. Otvorio sam usta da pozovem sve da uđu, ali... Čuo sam svoj alarm na telefonu, koji mi je govorio da je prošlo 10 minuta. Bio sam u bolničkoj sobi, što znači da su bila samo jedna vrata. Moram da proverim. Ustao sam nekako iz svog kreveta, dogegao se do vrata, uzdahnuo u strahu i otvorio ih. Game over.